Jaguare, kad si izašao iz zatvora, ti si htio da se obesiš. Jesam. Šta se desi? Ja sam pobegao iz Srbije 1998. Tad nisu postojali mobilni telefoni. Ja sam pobegao, nisam koristio telefone uglavnom retko. Do 2009. 2009. sam uhapšen u Holandiji i isporučen za Zabelu. U Zabeli isto ne možeš da koristiš telefone, pogotovo kod nas u zatvoru veoma retko. Tako da sam ja 2019. izašao iz zatvora. U životu nisam držao telefon u ruke, mobilni. To je bio 26. septembar prošle godine. I kako sam izašao, ulazim sad u društvo, tako i svi ovako gledaju u telefon. Ja kažem, stani da te pitam nešto, daj moment, moment. Gde god sedimo, jedemo, ručamo, svi gledaju u telefon. Ja sam posle 2-3 meseca razmišljao, šta je ovo, gde sam došao? Koji je ovo život? Pa bolje u zatvor. Pa ne, bolje da se ubijem. Ja sam ceo život čekam da izađem iz zatvora da bi gledao ljude kako gledaju u telefone. Pa osjećaj ti sličan možda, sad kao onaj film, onaj Marsovac, da te bace na Mars gde nema žive duše. Prođe dan, prođe 7 dana, prođe 30 dana. Upravo je Toma Fila kad je rekao da je čovjek posle 20 godina robije, nije više čovjek nego ruina, tako nešto je rekao Toma. Bio potpuno upravo. Ja sam se izvukao eto sa knjigama. Kako sam se izvukao? Upoznali smo se na sajmu knjiga. Ti si tad bio zatvorenik. Jeste, ja sam bio tad zatvorenik. I koristio si 6 dana vikenda da posetiš sajam knjiga. Da posetim sajam, da. Opet sve to na stranu, kad sam ja izašao stvarno, opet nije to to. Džabe što ja mogu da piše što sam ja pisao. Izvukao me dosta ljudi iz Kovina su mi izvukli, moji sugrađani. Hoću da ti kažem jednu bitnu činjenicu, finansijski su mi izvukli, jer ja kad sam izašao nisam imao žutu banku. Svaki dan je neko kupio 2-3 knjige. Ceo Kovin je kupio moju knjigu, prvu i drugu. I na tome sam im zahvalan. Možda su me i oni malo izvukli. Na građevini, a radnici su uglavnom zatvorenici, a ti si im šef. Jeste. A ti si na uslovnoj slobodi. Jesam. Imam par zavisnika, imam par robijaša, ja sam ih zaposlio i tako. Na građevini mi je plata 25 evra na dan, 600 evra imam mesečno, s tim što ja radim 16 sati na dan. Knjige, građevina i sve živo što ti padne na pamet. Znači sve što radim, radim u okviru legalnog posla. Ako bi prešao na crveno, vratio bi te u zatvor. Verovatno, ja imam takav osjećaj. Zato ja ne prelazim ni na crveno, ni van pešačko. Evo, dao Bog, posle toliko godina u ponedeljak imam test u autoškoli i da položim posle 29 godina za dozvolu. Nemaš vozačku dozvolu, a imaš nadimak Jaguar. Pa, to nema nikada. E da, ali dobro, ja nemam nadimak Jaguar po autu, nego po životinje. Kako si dobio nadimak? A iskreno ti kažem, ovo nikom nisam rekao. Svi me pitaju. I uvijek razmišljam šta da kažem. Da li da kažem istinu ili da nešto slažem. Ali ajde, pošto si ti u pitanju, glupo je da se lažemo. Naši smo. Pa dobio sam ime Jaguar zbog jedne teške gluposti. Bili smo u Rotterdamu u srpskom klubu, ja i dva drugara. I seo je drugi i rekao je, jebote, brate, daj da jedemo nešto, gladan sam ko Jaguar. Meni to je bilo interesantno. E sad, taj drugar je otišao za Beograd. Više ga nikad nismo videli. I ja kad pitam za njega, njegovog druga, ja kažem, ej, gde je Jaguar? On kaže, Jaguar? Pa eno ga u Beogradu. A što ga zoveš Jaguar? Njegov drug se iskompleksirao, zašto ja njegovog druga nazivam Jaguar? Jer to ispada neko pogrdno ime. Dobro. I onda on meni da vrati isto merom, on meni sutra kaže, gde si Jaguar? Sad se ja ljutim na njega. Ja onda mu kažem, izvini, nisam ja Jaguar. Tvoj drug je Jaguar. On je bio gladan ko Jaguar. I brate, ja se ljutim i oni krenuli, zove Jaguar, Jaguar. I ja posle dignem, predajem se, reko, nek budem ja Jaguar, ajde. Tako da ovaj momak više se nikad nismo vidjeli. Eto, zbog njega sam dobio ime Jaguar, nadimak. To ti je jedna jedina istinita priča. Ti imaš veliku nevolju što si se kao maloletan da bi bio oslobođen
od zatvora se zakljao da više nikad nećeš pljačkati Zlatar. To te je prevario sudija. Prevario mi u to vreme sudija, moj veliki prijatelj sad, pošto mi je i advokat, ovom prilikom ga pozdravljam, zove se Mitrovski Ivan. On je uradio klasičnu prevaru. Ja sam imao 17 godina. Pao sam za pljačku Zlatare u centru Pančeva. Ja nisam se razumeo u zakonu u to vreme. Znači, maloletnici ne mogu da idu u zatvor, pogotovo ako im je prvo krivično delo. Ja sam mislio da ovi ću 3 godine robi. Mislio sam kako ću sada da se izvučem, šta da radim. I pojavljuje se sudija Mitrovski Ivan koji mi kaže ovako. Ako mi obećaš da više nećeš nikada pljačka Zlatare, slobodan si. Hajde, rekao, da se izvučem iz zatvora. Bio sam sve novine, Ilustrovana politika, Večernje novosti i tako dalje. Rekao, da li je moguće da ću se izvučen sa 2 meseca, pošto je to bilo posle 2 meseca pritvora. I ja obećam, evo, pristajem, obećavam, nikad više neću da pljačkam Zlatare. I on kaže, okej, slobodan si. Potpisivanje tamo, neko ja izađu. E sad, taj čovjek mi je trenutno moj advokat, već duži period, 10 godina. I to ti je ta priča, eto. Ja dan danas nikad nisam opljačkao Zlataru, zato što sam se zakljao... I ti je bilo žao kad si žive u Holandi, kad je pljačka Zlatare mogla da ti obezbedi mnogo bolji život. Pa da, znaš da jeste, malo mi je žao. Iako si u Beksu, svi su pljačkali Zlatare, ti nisi, jer se zakljao. Istina živa. Ali opet, u toj zakleti ima i nešto što ide u moju korist. Razmišljao sam ovako, vidim ovi Pink Panteri padaju non stop. Ja razmišljam, ja sam u bekstvu. Ja ako opljačkam Zlatar, udaram na porez, udaram na državu, a u bekstvu sam već za 2 ubistva. Drugo, da sam ja šetam po Evropi pa tresam Zlatar. Ja sam već u bekstvu za 2 ubistva u to vreme. Ja razmišljam, čekaj, dao sam zakletvu čoveku, neću da ispuštujem čoveka, da ispuštujem sebe, da ne padnem, kažem sebi, ma nema šansi da pljačkam Zlatare. Ja ću da padnu u zatvor. Posle ću da izađem opet u novini. Reći će čovek, evo ga, pošto ja nisam ni znao da on nije više sudija i šta je advokat. Reći će čovek, evo ga, ološ, obećuje, nije ispunio. Tako da sam... A kako si prvi put opljačkao Zlatare? Prvi put. Kako da ti kažem, dosta toga ima u mojoj knjizi, neću mnogo. Ja sam bio neprimetan čovjek tu, sa mojih 15-16 godina. Prodavao sam robu na pijaci, švercovo cigare iz Mađarske. Sa 17 pre pljačke mi otmu carinici 2 kartona elema. Kad su mi uzeli cigare, onda sam rešio ovako. Ma dosta je bilo previše. Idem lepo ja da tresem neku Zlataru, da izađem ja u novine, da budem poznat. Kad mi ne ide cigare, ne ide mi trgovina, ne ide mi ništa. Uf, tu mi je bilo teško kad su mi uzeli 2 kartona cigara. I sreo sam posle, sreo sam u Zabeli Kerteza, Mihajla. Mihajl. I kažem, ja bre, brate, uzeste mi 2 kartona cigara, upropastili ste mi život. On se smije, dobar čovjek. Baš mi je ostavio veoma dobar utisak. Ali ti si rekao, naišla neka žena s decom, kad dođete malo kasnije dok obavim pljačku. Tako je. Svi su bili šokirani kad su to čitali u novinama. Da, nisam ja uopšte ni razmišljao da je to neka fora. Šta sam ja razmišljao? Bilo nas je 3 drugara unutra. I mi smo izabrali tu Zlataru zašto ima roletnu, samo zbog toga. I zbog čega drugo. Bila je jedna bez roletna, jedan s roletna. Taj čovjek da nije imao roletnu ne bi bio nikad ni opljačka. Čak čitam u novine, pre par godina, kaže, 5. put ga pljačka. Kaže, prvo su me neki klinci, kaže, načeli 95. A evo sad mogu da mu kažem, nek skloni roletnu. A svako će to opljačka kad može spustiti roletnu i nikoga ne vidi. Skloniš, brate, roletnu, staviš izloge i neće niko da ulazi više. I ovo je ništa. Mi smo se odlučili na to Zlataru zato što je imala roletnu. Računam, ako uđemo, mogu da je spustim. Niko ne vidi. I međutim, kad smo ušli, ja nisam spustio roletnu, opio skroz. Go spustim do ovdje. U onoj panici, znate kako ide. I odjednom vidim dole noge i dete gura glavu. Razumeš i kaže, čiko li radite?
Sad meni je bio problem da neki od mojih drugara ne pogreši. Imali smo jedan pravi pištolj, jednu repliku. I onda od te panike, ja se setim šta da kažem. Kažem, izvini, ovaj, dečko, ne radimo. Vidim štiklu od majke. Ovaj, kažem, reko, izvini, ne radimo, radimo popis. Gospođo, dođite za 10 minuta, izvinite, radimo popis. Govorim joj, ali je ne vidim. Vidim sina. I on je odo. To je bio 1. avgust 1995. godine u Pančevu. 4 sata popodne. Ovako gužva na ulici. I ovaj, na kraju me ta rečenica proslavila. Izašli smo u ilustrovanu politiku, radili popis. Izašli u večernje. Svugdje smo negde je bila ta rečenica, radili popis u Zlatari toj i toj. Šta si posle radio? Ja sam maštao, iskreno da ti kažem. Ja sam imao tad pre pljačke na tezgi, dve tezge na pijaci. Ja sam maštao ću opljačkam Zlataru, pa ću s tim zlatom da kupim toliko robe da ću da imam 4 tezge na pijaci. Eto, to je bilo to. Ima još nešto. Imao sam problem, meni su uvijek sviđale cure koje su top. Ja nisam nikako mogu da prihvatim cure kojima se ja sviđam. Sam uvijek te one koje ne mogu da doprem. I ovo, ja sam opljačkao iskreno tu Zlataru isto i zbog toga malo. Jer računam, ako izađem u novine, ako budem neki poznat, ja ću mogu da uhvatim devojku koju ja hoću. Ne ove što se meni ne sviđaju. I to ti je cijela priča. Da li su devojke počele da te jure? Postao si kriminalac, o tebi pišu. Jesu, ja sam postao kriminalac, bio sam u novinama i sve devojke su počele da me jure u tom periodu. Kriminalci su bili mamac za devojke u to dobu. Jesu, mamac su bili. Desilo mi se isto, izvini sad ako mnogo pričam, jedna bitna situacija. Kad sam izašao tad iz zatvora, kad mu uradio moj advokat Mitrovski na foru, brat mu je otvarao diskoteku. Brato tetke jedan moj. Kaže, ajde budala, ajde da ću ti da vodiš diskoteku, nemoj ideš da pljačkaš Zlatar, ti je normalno. I tu kreće cijela priča. Ja krećem da vodim diskoteku, Semafor, 1996. godine. Tu su dolazili svi poznati pevači. Svi. Od Dare Bogomare, Ace Lukasa, tako dalje, Džeja. I onda sam ja na tih nekih nepunih 18 godina već video ludnicu. Sve poznati pevače. Ja sam šef, ja vodim diskoteku. Moj drug Dalibor Dobrijević, on je radio ko obezbeđenje tu. I tako je nekako, sam se izvukao tih godinu, dve, tri, da ne srljam u kriminal. Poslušao sam brate, evo, vodim diskoteku. Kad počinješ da radi sa kurva? Počinjem da radim sa kurvama 2 meseca pre nego što se desila ova katastrofa. Znači, moj radni staž sa kurvama je 2 meseca. Mi smo otvorili bar negde u julu, znači, avgust, septembar, u septembru smo se pobijali. Tako da je moj radni vek sa kurvama i noćnim barovima ukupno 2 meseca u cijelom mom životu. Ko je dolazio kod tih Moldavki, Ukrajinki, Ruskinja? Vidi, tad smo bili u krugu, u jedini noćni klub u Južnom Banatu. Znači, ne računam Kraljev dvor u Smederevu, pošto smo preko Dunava, u Južnom Banatu, znači malo gore. Tu su dolazili ljudi, svi ovi što prodaju kukuruz, dolazili. Prodaju žito, dolaze, sve pare strovali. Bio je jedan moj drugar pokojni, neke, Bog da mu dušu prosti, što bi rekli, on je prodavao travu. On sve što zaradi na prodaju trave, 1000 maraka dođe i potroši. I onda ujutru mi pravi frku oko 6. Pošto je piće tamo bilo 5 maraka, on sve potroši. I onda mi kuka i kunem. Sve si mi kaže pare uzeo i tako dalje, tako tako. To je bio šov. Dolazili su ljudi sa zapregama ispred. Mene su kovinci drugari zvali i kaže, brate, šta će ti ovi ljudi sa zapregama? Ja kažem, izvini, svako ko donosi novac, može se parkirati. Da li je zaprega, da li je fića, da li je bicikla? S konjima. S konjima su se parkirali ispred nas. Nekad sam ih malo sklanio iza kuće, da ne vide, opet dođu neki momci sa džipovima, vide zapregu. Ali uglavnom, meni je žao bilo tih ljudi, pa sam ih puštao da ulaze, jer oni su po ceo dan rade. Skupljaju gvožđe, prodaju, beru kukuruz, dnevnice. Oni jedva čekaju 10 uveče da parkiraju konja
i da dođu kod mene da strovale sve pare na kurve. To je bio šov, to je ludnica. Je bilo tu tuča, je bilo... Tu, ovdje kod mene nije bilo ni jedna tuča za dva mjeseca. Imali smo jako obezbeđenje, opet moj drug Dalibor Dobrijević. I su kurve za tebe bile besplatne? Kurve su bile za nas besplatne, ali ja nisam nikad opštio sa njima. Ja sam smatrao kao gazda da ti ne možeš da spavaš sa kurvama. Smatrao sam to kao slabost. A pogotovo imao sam devojku. Imao sam najlepšu devojku Kovinu, zvala se, i sad se zove, Viora Balan. Bila visoka 1,92 m. Znači, šta je našla na tebi? Misliš da sam ja smeo pored nje da diram neku kurvu ili bilo koga? Prebila bi te. Ubila, pa prebila bi me, bro. Jača od mene bila. Ja sam imao 62,5 kile, ona je imala 75. Inače, ona je bivši košarkaš i tako dalje. Kako si postao dvostruki ubica? Šta se desilo? Evo, sad ću da ti kažem, iskreno. 98. godina, svi naoruženi. U mojem kafani i u klubu ti je 50% gostiju naoruženi. Neko ima beretu, neko 765-icu, neko ima CZ-a, neko ima starog TTC-a. Uglavnom, 50% ljudi je naoružen. U to vreme, dok su ljudi bili naoruženi, lako se mi poubijamo kad se ponapijamo. Šta hoću da ti kažem? Ne znači da smo se mi ponapijali pa poubijali. Ali jedna bitna činjenica, da nismo imali oružje, ne bi mogli da se poubijamo. Zato sad vidim, evo nisam bio tu 21 godinu, vidim nema noževa, nema pištolja, nema ovo i vidim da se manji ljudi ubijaju. Vidim da se vraća polako staro vreme, pesničenja i tako dalje. Moj drug isto, najjači čovjek u Zabeli, uvek čovjek se, uvek ide na pesnice, mislim, nema niko da ide protiv njega, on je možda najjači čovjek u Srbiji. Ja sam imao isto jednu tuču pre dva mjeseca na pesnice, seo sam s čovjekom posle i dan danas smo dobri. Pozdravljam ga ovom prilikom. Tako, hoću da ti kažem kako sam postao dvostruki ubica. Pa tako, zato što smo bili na oružju. Ja sam ne mogu da ubijem nikoga, ne nosim oružje. A i sljedeći put, ako dođe do te situacije, reću ubij me, brate, bolje. Bolje pucaj ti u mene, lakše će mi biti. To ubistvo se desilo ispred mog lokala na sred ulici. To je bilo slično nešto kao u western filmovi. Znači, bukvalno tako. Šta se desilo? Desilo se da smo dva momka pravila neke probleme tu. Šta su radili? Provocirali su mene, njega. Njima je možda bilo krivo kako smo mi tako mladi uspeli da imamo klub i veliku zaradu. Mi smo imali ogromnu zaradu. Svako jutro smo imali po 500 maraka. Znači, nisam ja sam bio u tome, bio je još jedan čovjek i mi smo imali 500 maraka svako jutro čiste zarade u ono vrijeme. Ovi momci su bili malo stariji, možda su bili ljubomorni. Znaš, možda su hteli da preuzmu taj biznis. Što ja u tom trenutku nisam mogao ni da sanjam da neko na taj način dolazi da ti uzme biznis. Nisam imao, bio sam mlad, nisam mogao da, znaš, nisam mogao da dokučim u neke stvari šta ljudi mogu da urade ili da pripreme da bi došli do nekog cilja. Oni su došli, tražili nešto reket. Ja mislim da je to neka šala sa banci. Kakav reket? Koliko? Nemam pojma tačno koliko je bilo, valjda 500 maraka mesečno nešto. Mislim, ja zarađujem 15.000, ti mi tražiš 500 maraka. Ti normalan. Onda, dalje šta je bilo? Ovaj drugi momak je dobio, valjda, rak, pa je vikao da imaš 4 mjeseca da živi. Pa je jednom prilikom Dobrijević, kad je on izvadio pištolj, Dobrijević mu oteo pištolj i bacio iza leđa. Rekao mu, ajde čovječe, idemo jedan na jedan na ruke, ako hoćeš da se biješ, recite šta hoćete. Nije nam jasno šta hoćete. Mi smo kasnije shvatili da su oni hteli da preuzmu taj posao. Mislim, posao držanja noćnog kluba u Kovinu sa Moldavka. Ako mi razumeš šta hoću da ti kažem. Jesi izbrisao iz sećanja šta se desilo? Ja se sad samo sećam po sećanju. Čovjek izvadio pištolj, opalio. Moj drugar je istresao i onda iz kalaša. Ja ispalio jedan metak. Sljedeća scena, bežimo kroz kukuruz. Ne znamo da su mrtvi. On mi kaže, posle dva dana. Brate, kaže, ja ovih u novinama obojica mrtvi. Nismo znali da su mrtvi.
usledio je šok. Mi smo verovali da smo ubili ljudi. Da smo gledali samo na filmove. Sve u svemu, oni su prvi pucali. Izginuli su oni igrom slučaja umjesto mi. Baš je situacija bila interesantna. Da su oni poginuli, a ne mi. Trčali smo kroz kukuruz cijelu noć. Pobegli nekako. Pobegli posle u Evropu, pešaka isto. Kakvu Evropu peške? Peške preko mađarske granice. Išli smo preko mađarske pešaka. Mogu samo da se setim da nisam menjao majicu ni patike tih nekoliko dana. Nije znala ni majka gde sam. Da li su svi znali da ste vi ubica? Svi su znali, da. Bilo je 16 svedoka. Izašli smo u novine, naše ime, prezime. Politika, opet večernje novosti, opet ovo, opet ono. Mi smo čitali novine i gledali smo, nismo mogli da verujemo. To stvarno dešava. I onda smo krenuli da bežimo, dan za dan. I računao sam, ajde proživim još jedan dan, pa ću sutra da poginem. I tako dan za danom se to odužilo na 11 godina. Međutim, kad sam se vratio u Zabelu, na 12 godina robije, kad sam došao prvi dan, ja sam razmišljao ovako. Nema šanse da preživimo. Evo, i sad dan danas ne verujem kako sam živio. Kad sam stigao u Zabelu, ja sam garantovao životom da ne mogu da preživim sam sebi. Prvih godinu dana sam tako mislio. I onda opet dan za danom, dan za danom, dan za danom, i čovjek preživi sve. Kad si uhapšen prvi put? To je bio 28. august 2009. u Holandiji. A čekaj, ti si pobegao, nisi bio u zatvoru uopšte? Ne, ja nisam bio uopšte u zatvoru, niti kod sudija, nigde. Nisi ni suđen, ništa? Ništa, mi smo posle krivičnog dela automatski pobegli. I bili 11 godina u bekstvu. To jest, ja 11, moj drug 12. Je bila poternica raspisana za vam? Jeste crvena Interpolova poternica. Je bila. Jednom se desilo, pali smo u Mađarskoj, bravo. U Mađarskoj smo pali i tu smo zavarali trak, to je sreća bila, čista sreća. Prelazili smo iz Mađarske u Austriju. Ne mogu se setim, pa tad nije bio Schengen. Nije bio Schengen. Mađarska, Austrija. I pošto je bilo mnogo Albanaca sa Kosova u to vreme, 98. godine, u septembru. Jednu fazom pre bombardovan ratom. I Mađari su jurili Albance sa Kosova da hapse. I mi slučajno stali da zamenimo 100 dolara kod taksiste. Taksista hoće da uđe u hotel da provere novčanicu. Mi ulazimo s njim u hotel da provere novčanicu, upada Murija. Bam! Hapse Albanci koji spavaju u hotelu. I misle da smo Albanci. Mi se objašnjavali tamo u Muriji. Oni nas puste posle 5-6 sati. Međutim, naša Murija sazna da smo uhapšeni za tih 5-6 sati i krenu da nas traže po Mađarskoj sljedećih par godina. A u stvari mi smo pušteni i već smo otišli iz Mađarske. Tako da smo imali malo sreće, jer su oni mislili da se mi krijemo u Mađarskoj. Znaš. Dosta ljudi se i krilo u Mađarskoj. Koliko si pasoša identiteta lažnih promenio za 11 godina bekstva? Za 11 godina sam promenio plus minus oko 20-aka. 20-aka pasoša. Šta si sve bio? Bio sam Hrvat, Slovenac, Čeh. Ovo ti pričam za sve pasoše što sam hapšen bio, što se zna. Imao u papirima. Hrvat, Slovenac. Sa Slovencem me vrati iz Londona, Englezi, Hrvat, Slovenac, Bugarin, Čeh, Grk. Danac sam bio. Najviše si volao da budeš Danac. Jesam, volao sam danas da budem. U Dansku se najbolje prodaje droga. Oni plaćaju to. Onda sam ja volao da stavim neku kapu i da budem danas. Pravim se da sam danas da bi došao. A i onako niko ne zna danski. E, bravo, niko ne zna danski i to je veoma bitna stvar. Imao sam neku ženu što je znala danski i uvijek je pitan telefonom, ne mogu da se seti kako se kaže živeli na danskom. I uvijek zovem nju. I na danskom se kaže živeli skol, skol. To je jedina reč što znam. I znam da Danci i kad jedu viču živeli, viču skol i kad jedu i kad piju. To mi je bilo interesantno. Naprimjer, kad se predstavljam kod Danac,
uzim telefon i onda kažem drugarima, svi vičite skol, skol, da čuje čovjek da smo Danci. I tako te neke sitnice koje, koje su mi značile. Od čega si živeo u Evropi? Otimo si drogu i preprodavao. Nisam preprodavao, izvini. Nemoj tako. Ako kažeš preprodavao, to znači da sam otao negdje drugu i preprodavao danima, danima i danima. Ne. Ja sam od muke morao da otmem negdje pomalo droge i to ne našim ljudima, samo strancima. Ovaj da bi preživao. To sam uglavnom gledao kad potrošim sav novac i kad nemam više, ja moram opet pomalo da otmem. Ja sam otimao drogu i predavao drugom čoveku koji mi da novac. I to je to. Faktički ona nije stojala kod mene ni par sati. Koliko te je koštalo skrivanje po Evropi? Skrivanje me koštalo mesečno 6.000 evra. Ja sam morao da imam 6.000 mesečno. Zašto? Verovatno se pitaš kako je moguće 6.000. Pa evo sad ću ti objasniti. Ne možeš da imaš ništa na svoje ime. Ne možeš da ideš kod zubara. Moraš da imaš jedan pasoš faš na koji si iznajmio stan. Moraš da imaš dva stana. Jedan stan na koji si iznajmio, na jedan faš pasoš, drugi stan na koji si iznajmio na drugi faš pasoš. Zašto moraš da imaš dva stana? Jedan stan gdje spavaš, drugi stan za ne daj Bože. Morao sam da menjam stanove svakih 6 mjeseci. Morao sam da vozim rent-a-car, koji je bio u to vrijeme skup. U to vrijeme je Golf četvorka bio 1400 evra mjesečno. U Holandiji su stanovi mnogo skupi. Znači vidim sad po Beogradu su cene po 400, 500 evra, 600. A na primjer u to vrijeme, pre 15-20 godina u Holandiji je stan koštao već 1000 evra mjesečno. Tako da eto izračunaj, 1400 renta, dva stana, falš dokumenta, gorivo je bitno bilo. I što je najgore od svega, najveći troškovi ti idu na telefon. Ja sam izbjegavao da koristim telefon. Uvijek sam imao one telefone na koje ne dam ime, one male, bez ekrana, bez ičega. I morao si da kupuješ ono 3 puta skuplje kartice. Ono kucaš PIN kodu. Koga ti zvao telefon? Pa uglavnom majku. Zbog nje sam uvijek imao telefon. Šta ti majka kaže? Ništa. Je ti rekao da se predaš? Ne. Nikad. Ona me čak i oterala u bekstvu. Ja kad sam teo da se predam, ona mi nije dala. To je moja majka Milanka se zove. Iz Kovina. Ti si mislio da te nikad uhvatiti neće? Ja sam mislio da sam ne uhvatljiv. Od 98. sam krenuo da se krijem od septembra meseca. Znači ja nisam nikako krivično delo napravio. To isto moraš da znaš. Ja sam u bekstvu hapšen zato što nemam dokumenta i ne znaju ko sam i neću da idem kući. I onda oni mene hapse svaki čas. 4 puta su me hapsili. Imam 2,5 godine odležano po onim imigracionim zatvorima. I su oni znali ko si ti? Oni nisu znali ko sam. Nisu znali ko sam. Zna zašto. Mi smo bili pod sankcijama. Holanđani su ljuti na nas, valjda, zbog Srebrenice. I oni namerno nisu hteli da hapse naše ljude po Poternici. Nisu sarađivali. Dok Ivica Dačić nije potpisao 2009. neki sporazum i tu sam ja znao da mi je kraj. Tu sam sa ženom, nešto imao sam Holanđanku, ženu, pa sam s njom razgovarao. Ona mi nije dala da idem u Španiju. Tamo ćeš kaži ti si lud, tamo ćeš dobiješ 20 godina robije. Hteo sam da idem u Brazil, da bežim. Ja sam znao, vidio sam da ću da padne. I razmišljao sam gdje ću da idem u Brazil, izginuću 100% tamo. Ma rekao idem kući. Tako kad sam čekao da me uhapse, bio sam onako, sam uhapsio ili možda sam bio malo i opušten. 24 dana sam bio u pritvoru, zamolio sudiju od prava za zabelo da me šalje kući u Srbiju. I tako dalje. Jesi li osuđen? Osuđen sam 2007. u osudstvu na 12 godina. Došao sam u zabelu igrom slučaja, tu je bio jedan Srbotnjak Dragan Kovinac, on sad radi kod mene na građevini. I on me prihvatio. Ja sam znao već u Holandiji da je on tu. I da ja kad dođem u Zabelu imam drugara. Ja sam zato molio sudije, sud u Holandiji, molio vas odmah za Zabelu, kući. I još su se brinuli, vi ne znate, Holandjani su čudni ljudi. Čovjek i žena iz policije su se zabrinuli za mene. Kaže, ali čoveče, zašto ideš ti tamo, znaš da imaš 12 godina da ležeš?
Ne, kajem dovodim, bre, sve, ne mogu više da izdržim. Idem kući, čovječe. Vodite me lepo, kući i zdravo. Pošto već sam dobio papire od Interpola, sve znaju ko sam, Stanković, Marko. I ja sam znao da ne mogu da se izvučem, nisam teo da sedim džabe tu. Kad već imam pagu Srbotnjak Dragana u Zabeli, koji mi treba da me dočeka. Bolje da idem ja odmah. Shvatite, i tako dalje. A kad si bežao iz holandskog zatvora, ti si mislio da bežeš u slobodu? Pa ja sam i pobegao tada u slobodu. Bio sam slobodan još 3 godine posle toga. Kako si pobegao? A bio neki zatvor na vodi. Morao sam da plivam. Muke žive. Oslobodio me moj drug, Dalibor Dobrijević. Oslobodio me on, Dejan, iz Višnjičke banje. I još jedan drug koji hoće da ostane anonim. Kakav zatvor na vodi? Ne znam, brate, ja sam se začudio kad sam došao. Idem u zatvor, idem, prelazim most, ubacuju me u brod na vodi. Ja gledam, ne verujem, da li je moguće, rekao... Zatvoru na brodu? Na brodu, da. Brod parkiran 70 metra od obale i tu je zatvor. Kao u onom filmu, Papillon, ono, razumeš, ono ostrovo. E, samo što ti je ovo centar Rotterdama, luka, i zatvor ti je parkiran, uvučen u more, 70-80 metara brod, ti sad odavde vidiš tamo je zatvor. Imaš neke pontonske moste, drn, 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 da se dovučeš nekako tu, na glavnu kapiju. Ali tu su 2-3 broda poređana, tako da ti kad uđeš tu, aj zdravo, kraj. Pokušano je 14 bekstva, prije mene, ja sam 14. pokušaj, svi su uhvaćeni, samo sam ja uspio da pobegnem. Jedan jedini. Imaš tu u novinama. Kako su tvoji drugari tebe oslobodili? Zvao sam ih u pomoć i oni su došli. Znam da su se Dejan i Dalibor raspravljali oko plivanja, ko će da pliva. Pošto Dejan mene nije poznao, tek je došao. I kad je vidio da on sam hoće da pliva, rekao, stani brate, idem ja da plivam. Pošto su im trebala velika klešta, klešta su bila problem, ne mogu da potonu. Pa je on se setio, uzeo džak iz smeća, napumpao ga i zavezao klešta. Jer mi nismo imali mnogo vremena da se pripremimo nešto spektakularno. Ja sam njima javio za bekstvo u nedelju, utorak je bila poseta, već sutra se kupuju klešta, petak, znači od nedelje do nedelje je moralo da se završi. Zašto? Jer sam ja bio na nekom brodu na kojem sam kao u karantinu. Sa njega može da se pobegne. A iza njega je veći brod, kao Queen Mary, veliki. Evo, dakle ne bi mogu nikada da pobegne. I ugrabio sam tu šansu zbog spretnosti mojih drugara koji su odreagovali na vreme i stigli. Kako je akcija izgledala? Akcija ti je izgledala u fazonu, ja u ćeliji čekam, on treba da mi napravi rupu na šetnji. Pre toga sam video da rešetke nisu od čelika, nego od gvožđa. Što niko nikad ne bi ni sanio da nisu od čelika. Video sam jedan zarez na rešetke. Kako? Ti kad izlaziš sa broda, izlaziš direkt u neke rešetke, kod tigrovi ono po kavezima, kaže to. Ti šetaš kroz taj kavez da bi izašao u veći kavez. I to je sve na brodu, na moru. Ne drma se, imaju veliki stubovi, ali fazon, to ti je sve na vodi. Sad izvinim, to je reka Mas koja se uliva u more. Znači, tu je negde blizu zatvore ulaz u more, isto. Holandsko more. Pošto je Rotterdam luka. Znači, tu smo između reke Mas i ulivanja u more. Imao sam isto malu sreću, na primjer, mogu sam da pobegnem samo nedeljom u 8 ujutru. Zato što je tamo mrak do 8:30. Jer je šetnja samo nedeljom bila ujutru. Šetnja je bila u 8. Imali smo sreće da, mislim, nije imao ko ni da je vidi rupu, ali imao sam sreće ispred mene, policajac koji me vodio na šetnju, ne vidi rupu ovoliko. Mislim, počela je kiša da pljušti u 5:00 do 8:00 na sve to. Tako da je spletom srećnih okolnosti, ja sam to sve skockao, pokušao i uspeo. I skočiš u more? Skačem u vodu, lastu sam skočio, gnjuro malo i plivo. Imao sam auto moj, parkirano, blizu obala. Kako si živao 3 godine na slobodi? Pa vidi, uhapšen sam jednom, bio sam 3 dana. Pljačkao sam neke Kineze u Nijmegenu. Ti znaš da je u Holandiji marihuana i te bašte, to je bilo tad zastupljeno, sad više toga nema.
Tad je bilo to, nije bilo ilegalno ko sad, ideš 10 godina na robiju. Ti sad mogu da imaš baštu, ko ti upadne mur i eventualno plaćaš kaznu za struju. Naprimjer, bila jedna situacija, ja sam imao jednu ženu Holanđanku i uvijek sam nešto, nije mi bilo kući po 2-3 dana. I uvijek svađao. Gde sam bio, šta sam radio. I taj dan sam bio pred razvodom. Ja sam se javio uveč u 11. Krenuo sam da pljačkam Kineze. Šta znači pljačkati Kineze? Kinezi su držali marihuanu baštu u Najmehenu. Ima dosta naših ljudi. Sve dobri momci. I kako smo upali da pljačkamo, taj Kinez je pobegao ispod kreveta i nismo mogli ga nađemo. Čak nisam znao ni da li je tu, da li nije tu. I pozvao policiju. I uhapsi nas tu. Izađemo opet na televizor. Šta se desi? Budem 3 dana, smo mi pobegli pa smo uhapšeni na 2 km. I puste nas. Murija nije imala dokaz da li smo bili u bašti ili nismo bili. Kinez zove policiju sam sebi. Čovjek drži drogu, a zove policiju. I tako padnemo tu bez veze. Imao sam veliki problem tu. Dolazim kući nedelja, nema žive duše. Gde mi žena, gde mi dete? Zovem taštu. Ako nema Kasandre, nema mi deteta. Kaže ona, ma evo je kod mene. Kaže, opet nisi bio kući 2-3 dana. Naljutila si i rekla ti, završili ste karijeru. Raspod. Šta da radim sad? Ja pravo kod tašte. Bam! Kažem, tašta, ti znaš ko sam, tebe neću da lažem. A tašta mi je iz Mozambika. Crnkinja žena. Žena je vrh. Rekao, gdje je Kasandra? Kaže, ona je gore na trećem spratu i neće da te vidi. Kažem, daj bre, spašavaj me, pljačkao sam Kineze. Bio sam 3 dana u zatvoru. Sad sam izašao pred 2 sata i pravo sam došao kući. I ona kaže, čekaj, stani, stani, stani. Kaže, bio je neki Bugarin na televizu. Pa je rekao, ja sam Bugarin, evo ti vidiš da imam bugarske papire. I spasi me tašta. Zove Kasandru. Evo ti ga kaže, stvarno je bio 3 dana, evo da vidiš na teletekstu, bio je na vestima, gledala sam ja sinoć. I tako me spasi tad tašta. Ali jebi ga, na kraju me niko nije spasio. Zaglavio sam u zabelu, žena se preudala, dete nisam video od 2009. Tad nisu znali da si iz Srbije. E, moja žena je sve znala. Sve je znala i da me traže za ubistvo i sve to. A znaš o čemu se radi? Ona je mislila da ja izmišljam. Nije verovala da si ti ubistvo? Ne. Ona je meni govorila godinama, važi, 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 znam i urete, sve je super. I kad su me digao Interpol, kad sam izašao u novine, kad sam je nazvao, kažem, slušaj, priča je završena, idem kući. Znaš šta mi je rekla? Ti kaže, stvarno ubio čoveka. Ona meni svoje vrijeme nije uopšte verovala. Jer ima dosta naših ljudi koji dođu u Holandiju. Nisu nikad mrava zgazili. A onda izmišljaju da imaju 5 godina robije. Imaju 2 pljačke u Beogradu. Zašto to rade? Oni to rade da bi im ta neka Holandjanka završila papire. Jer ako je u bekstvu, ona će njemu da završi papire, a Holanđani, na primjer, ne znaju da ti, ako te juri policija za pljačku, kako ti možda ideš u opštinu da vadiš papire? Onda oni izmišljaju razno razne priče. Oni imaju čoveka u državnoj bezbednosti, oni će njima da progledaju koču, samo da ih ona oženi, da bi dobili papire. To isto je mislila moja žena za mene, da sam ja jedan od tih. Moraš jednu bitnu činjenicu da znaš. Ja nikad nisam bio u nikakvim kriminalnim grupama. Nikad nikom nisam dao neku reč ili kako se kaže ono. Nikad se nisam dao negde zakletvu. Čak ni u vojsku nisam bio. Tako da sam ja počeo se bavim knjigama. Ja sam pisac. Trenutno. I sad imam jedan cilj. Hoću da postanem najpoznatiji srpski pisac svih vremena. Šta to znači? Upisao sam u Narodnoj biblioteci da ću da napišem za 10 godina 19 romana. Ovo je treći, imam dobar prosek, treći za godinu i po. Tako da se nadam da ću za ovih 8 i po da dodam tih 16 romana. E, to mi je jedini cilj. Ti pišeš tvoj život u romanima. Mada ideš i u neka razdoblja. Pišem, na primjer, svoj život i pišem isto istorijski roman. Kakva je to tajna operacija? Ovo je tajna operacija Mehmed. To je tajna operacija, mi smo bili po Turcima, gde 100 naših ljudi ide da ratuje za Škotsku. Što znači? Turci su
iznajmili 100 plaćenih ubica da idu da ratuju. Knjiga ima malo i humora u sebi. Pošto u Kovinu, znate da je neuropsihijatrijska bolnica u Kovinu najjača u bivšoj Jugoslaviji. Mi smo i tad imali bolesnike. Samo što ih tad bilo 50-ak. I taj čovjek je našao 83 plaćene ubice, ali nije nikako mogao da nađe još 17 ljudi. Jer niko nije teo da ratuje. Bio je period mira, 1542. godine. I on se setio i uzeo iz bolnice, iz ludnice, poveo 17 neuropsihijatrijskih bolesnika da popuni brojke. Knjiga se o tome radi. I znaš da su u Škotskoj našli naš srpski DNK. Hoću da objasnim odakle DNK u Škotskoj. Pa zbog ovih 100 ljudi što su otišli tamo da ratuju. Je se to desilo ili je izmišljeno? To se nije desilo. Sve je izmišljeno. Samo su sve istorijske činjenice tačne. Tu je i grof Drakova. Grof je tu, da, obavezno. Tu je Marija Stuart, škotska kraljica. Tu je Kraljević Marko, neuropsihijatrijski bolesnik iz Kovina. To je jedan bolesnik koji je umislio brkove i mislio da je Kraljević. Da je Marko Kraljević. I morali su svi da ga zovu Marko Kraljević. Inače je koristio drveni mač. Jer nisu smeli da mu daju pravi da ne ubije nekoga. Inače, probali smo sad da uradimo knjigu specifičnu, zato što smo dva pisca, evo kako Olja to lepo kaže, Olja Ljuboje. Ćao Olja, pozdravljam te ovom prilikom. To je naša najlepša srpska profesorka u Srbiji. Zagarantovano. Plus što je ona profesorka srpskog jezika. A još najlepša u Srbiji. Evo kako Olja kaže. Ovako. Neobičajna pripovedna forma i spoj dva stila donosi nam zanimljivu i surovo iskrenu ispovest koja nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Sad ona zna, ona je pročitala, pošto je ona radila lekturu. Andrija Terzić isto, drug naš dobar drugar, pozdrav Andrija, i on je isto tu. Lepo objasnio, tako da... Kako si živeo kao čovjek bez imena, prezimena, sa lažnim identitetom? Jesi uživao u Holandiji? Ma ne daj Bože nikome. Ja ti kažem, ja sam živao dan za danom. Da preživim do sutra, bit će dobro. Ali na kraju kad se odužao na 11 godina, zamorio sam se. Nisam nikako uživao. Bio sam na primjer mnogo sreća kad sam u Zabeli dobio identifikacioni broj. Znaš kad ljudi zaglave u policiji kad im zalepe ono. Znaš da to niko ne voli. Stanković Marko posle ne znam koliko godina. A da ti ne kažem kako sam bio srećan dok nisam vidio ove telefone, kad sam postao građanin na slobodi, isti taj građanin, sa svojim imenom. Gdje si izlazio, šta si radio po Holandiji? Po Holandiji? Pa išao sam 4 godine po trens žurkama. Trens? Kakve su to žurke? Trens, to ti je elektronska muzika. Nisam ja išao tamo zato što volim. Sad volim trens, zato što sam zboravio tad. Znaš ono isto ko kad se navikneš na nešto, pa ti posle tek interesantno, posle dugog perioda. Zašto si išao na trens? Ja se kretao po tim trens žurkama jer sam tu mogao da nalazim narkodilere. Uglavnom. Gdje da nađem da otmem drugu ako ne tu? A uvek sam izbjegavao da uzimam neko koga poznajem. Uvek sam gledao da je neko nepoznat. Da bi ostao čistog obraza. Na tim žurkama svi su urađeni? Pa uglavnom svi, u to vrijeme, ne znam sad. Nisam bio na te žurke, imam 15 godina. Ali volim da slušam trenc, muziku. I tako ti se svidela ta muzika? Meni se svidela ta muzika, jer ja, na primjer, uvek pijem tekilu kad slušam tu muziku. I sad kad popijem, na primjer, nekad popijem jednu, dve tekile, ja volim da slušam muziku. A uglavnom ti momci mi kažu i devojke, ko može da slušaš ovu muziku na alkohol? Mojte mene da pitate, to je duga priča. Razumem što je, hoću da ti kažem. Te trens žurke, te tehno muzika, tehno trens i ta elektronska. Dešava se, jednom dolazi 200.000 ljudi u Rotterdam. Tu kod mosta. A meni tu stan, blizu. 200.000 ljudi, za 3 dana nije bila ni jedna tuča. Meni to bilo interesantno. Pa svi su urađeni od droga, ne znaju gde. Hvala da su urađeni, pa neće da si bio. Otko znam, ne znam šta je. Ili puše onu travu, pa su smireni. Ne znam šta je.
Uglavnom, nijedna tuča nije bila. Imali smo problem jedan, bez dinara smo bili. Oteo sam negde 400 grama koke ili pola kile mose. I ajde, rekao, da prodamo tu. Verovatno, ovi ljudi se drugiraju. I uzem one paketiće, pravim, da prodajem. Mi smo išli ceo dan, pešačili tu po toj transžurci. Nismo imali dinara. Voda se plaća, žedni, crkavamo. Sad, danas se ne plaća više voda u Holandiji na transžurkama, da znate, zato što su dosta njih potrkali od žeđi, pali u nesvijes i umrli. A tad se plaćala voda. Sad ja sam razmišljao, prodat ćemo jedan paketić tog kokaina, kupit ćemo vode i da jedemo. Mi smo ceo dan prodavali, nismo prodali ništa. Zašto niste prodali? Pa sad ću ti objasniti. Dolazi čovjek kod mene uveče negde. Potrkali smo, ne možemo da izađe, daleko smo ušli par kilometra. Sve oko narod, gusto. Dolazi čovjek, nudi mi kokain, travao. Dođi vam. Šta nudiš? Imam sve, imam travu, imam ekse. To je neki Holanđani. Daj bro, rekao, čovječe, o čemu se ovde radi? Rekao, ponosa neku koku, neće niko da kupi. Kaže on, pa jesi ti normalno, ovo su sve studenti, oni su skupili drogu 7 dana unapred. I kaže, njima je skupo da kupe kokain. Rekao, tako? Tako. Zovem u srpski klub, rekao, imao sam u srpski klub u Rotterdamu otvoren račun. Kažem mojim drugarima, slušaj, idemo u srpski klub da jedemo na Veresiju, da pijemo, mi smo pomrli ovde od žeđi. Pošto i tad se dešavalo da padaju ljudi od žeđi. I tako završimo u srpski klub, na Veresiju jedemo, pijemo i ovim iz srpskog kluba pošmušu svu ono koliko što sam ponio. Meni došlo džabe, aj ovaj da proba, onaj da proba. Čekaj, jedi, pij. U Srbiji, u Holandiji imaju pare za kokain, a holandski studenti nemaju. A nema niko pare za kokain. Verno. Ko uzima kokain? No, nemam pojma. Evo, ja nisam mogao da prodam to i podelio sam po srpskom klubu sve ono što sam imao. Drži, reko, ovo ne može ni da se proda ništa. Koliko si otimao kokaina, obično? Nisam nikad otao preko kile kokaina. Čak što nisam, nemoj da misliš, ti sad ješ po ceo dan da otimam drugu. I to sam radio samo, moraš da znaš, iz razloga kad mi nestane novca. Moram nešto da uradim, a da ne udaram na porez, da ne pljačkam zlata. I nisam mogu da otmem jedne crnce i Sierra Leone, bilo mi žao. Ti nalaziš te ljude tako po žurkama, po vozovima i to. Jednom sam išao vozom i sedi preko mene crnac. I sad glavna je priča moja, puh jebe mu mater, rekao, treba mi kokain, nema niko kilo kokaina da proda, razumeš ovo. I on kaže, pa imam ja. Reku, majke ti. Evo, reku, tražimo 5 dana, ne mogu da nađem, idem vozom vam. U stvari, ja nemam žutu banku u džepu, nit kupujem nikakako. I onda, na primjer, odakle si ti, kaže, iz Brisela? Reku, aj, ako imaš, donesi. Častit ću te 2004, drž puš, ne daj. I, brate, oni hoće stvarno oni da mi donesu mučenici iz Brisela, a ja umeđu vremenu, to ti traje po par dana sad, ti dogovori, ti ovamo, te tamo, uzimam papire, pakujem, pa stavim novčanicu preko, pa izgleda kao da imam pare. Čitam u novine rat, Sierra Leone. On kaže da je Sierra Leone. I taj dan razmišljam se, da li da krenu oni, da li da ne krenu. Ma neću, rekao, brate, ne mogu da im uzim. Žao ti, ratovi. Žao ti, bilo da. I kažem, drugo, otkaži, nemoj da dolazite, uzubim 100%. On ima greške. Bili su baš opušteni. Kome si najviše volao da uzimaš? Nisam volao nikome da uzimam, stvarno. Sve što sam uzimao, morao sam. Uzimao si Holanđan? Jesam Holanđan. A jedan Holanđanima sam uzimao, izbjegavao sam i Holanđanima. Holanđani su ljudi gospoda, znaš. Njemu i ako uzmeš nešto, on se smije sutra i kaže, budala je. Pa sam onda u te njihove, oni imaju neki sistem vrednosti čuda. Na primjer, on ima par miliona evra. Njemu je smiješno da mu ja uzmem 20.000 evra. On se sutra smije, kaže budala. Ništa više ne priča. Niti me jure, niti ga briga. Smiješno mi je jedan Turčin bio, kad smo ušli, počeo se smije i kaže, znao sam. I umire od smeha. Ovo je ne bila sramota, kad sam nosio on od njega. Stvarno je malo... Luda priča, tako, čovjek, otimaš mu drogu, on umire od smeha i kaže, znao se. Dođeš ti da mu vratiš ono. Šta mu kažeš, neće ni da se svađa, neće ni... Jesi bio naoružan? Pa uvijek naoružan sam bio.
Ceo svoj život u Beksu sam bio uvek naoružan. Pa nosio sam uvek 765-icu. Znaš šta je 765-ica? Jesi na nekog pucao? Nikad nisam upalio metak. Nikad. Uglavnom, ako dođe do problema da mora da se puca, ja ne ide. Samo otkažem. Kažem, izvinite, neka greška, nešto nije u redu ovamo. Jesi imao stalne kupce za kokain? Ma jo, kakve. Pa gde sam imao stalne kupce? Objašnjavam ti, sam išao da prodam taj kokain koji sam podelio po srpskom klubu. Nemaš novac. Onaj te ucenjuje, ovaj te ucenjuje. Onom ne odgovara. Ma muke žive, šta da ti pričam? Nikad nisam imao sigurno kupca. Uvijek fija, uvijek dam upola cene. Ako košta 30, oni mi daju 15. Ja uzmem novac samo da imam da preživljam, da plaćam te troškove. Bekstvo, 6.000 mesečno mi treba. Šta se dešavao tada u Jugoslaviji? Ratovi, bombardovanje, ti u bekstvu, jesi pratio? Pratio sam bombardovanje u Nemačkoj. Radio sam u Nemačkoj za Šanko. Kunobarisu, 4 meseca, prvi bekstvo. I kreće bombardovanje. Ja radim u Šanku, niko ne zna da sam Srbi. Jedan Nemac imao je 92 godine. E ovo sad što ti budem ispričao, ovo nećeš da veruješ. Znaš šta kaže Nemac? Kaže ovako, mamicu im kaže, jebem, 41. sam ih ja bombardovao, sad bi išao da ih bombardujem opet. Ja u Šanku gledam ovako, pa razmišlja se mamom, reku, jebem, kako bi ga sad negde u mrak, reku, izlupo. Posle radim, stani bre budalo, šta se mešaš više, jesi u bekstvu za 2 ubistva, ma gde te bolite u? Međutim, to su stalni gosti u restoranu. Nemci ti dolaze jednom nedeljno, u toliko i toliko sati, jedno te isto. Imao sam jednu profesorka i muž i žena, koji piju 4 velika piva, 2 mala. Jedu jednu veliku pljeskavicu sa belim lukom i jednu malu. Svakog četvrtka u 9. Tako da i taj mator je dolazio svake nedelje u tačno vreme i posle 2 meseca nema ga. Rekao, šta je s ovim džubretom matorim, rekao, što hoće da nas bombardu? Kaže, umro. Ja kažem, rekao, ima Boga, rekao, nisam morao ja da ga diram. Ona je ga sam uzao. Mnogo sam ga kunao tih 2 meseca, pa je rekao. Umro sam čovjek, prirodnom srću, mator čovjek. I to mi je bilo drago kad je riknuo taj što nas bombardovao i što je hteo da opet ide da bombarduje. Pored svega što sam radio, nemam ni jednog neprijatelja. Imam samo prijatelja. Nemam ni jednog čoveka za koga mogu nešto ružno da kažem. Ti si bio rasterećen kad su te uhapsili, otkrili ko si, da si na poternici, da si ponovo dvostruki ubica. Bio sam rasterećen, jesam. Ja sam čak bio ubeđen da ja nisam kriv, da ću da izađem za 2 godine. Jer mislio sam da kod nas ima ovo, onaj zakon ko u Americi, da imaš pravo na samoodbranu, ako neko puca. Međutim, nemaš. Ovdje ako neko puca, tebe mora da pogineš. Šalim se. Ne moraš da pogineš, uglavnom moraš da budeš pogođen da bi bila samoodbrana. A mi nismo bili pogođeni tim metkom, imamo prošao metak pored uveta, tako da samim ti nisu mogli da računaju samoodbranu, nisu računali to što je to bilo moje dvorište da se to desilo. Bila je bašta moja. Nisu sudni uzeo obzir nekih par stvari koje ne postoje u našem zakonu. Mislim, nisam ja nešto sad, ne želim da kukam. Jednostavno nisu uzeli obzir, nema u zakonu. Kako si konkretno uhapšen? Ma jedva su me uhapsili. Jurila me Murija celu noć. Prvo kolima pa pešaka. Pošto ja sam tamo 10 puta pobegao od policije. Oni mi pojure, ja bežim. Ja uvek bežim. I kad god me zaustavlja, ja bežim. Ja taj dan nisam bio, ja sam bio siguran da sam pobegao. Vidi ovako, ja volim odela. Imam kolekciju. Evo sad ovako, ja imam kolekciju raznih odela. Imam Baldesarini, imam ovo. Išao si da kupiš novo odelo za ovo? Išao sam da kupim ovo odelo kao pravi građanin Srbije. Ovo je sve naše proizvodnja. Ne znam tačno koja marka, zna ova žena, imam račun. Sve, celo delo kravata, sve je proizvedeno u Srbiji. Sad ću ti kažem ko je u pitanju o delo. Simtex BG, Beograd Z, modna kuća, tako dalje. Ali da je Simtex, ne znam nija. Uglavnom, za 20.000 dinara sam kupio sve i plus 2 jakne. A naravno, cipele, možda mislite da su 5-6 glava, inače
ovo su cipeli iz Novog Pazara, pozdrav za Novi Pazar, tako da svi budu zadovoljni. Je li tako? I ovamo i tamo. Gdje smo stali? Oko odela. Bravo. Imao sam Pal Zileri taj dan na sebi, u odelu. 1100 evra je košta. Ja sam bežao auto. Sad sa drugarom se dogovoram kuda ćemo. On kaže, idi na autoput. Ja rekao, nemoj brate, na autoput. Dignu helikopter i hvataju nas. Vidim šumu. Rekao, sad ću ja da stanem. Kao, stali smo u policiji, pošto oni za nama idu. 3 kilometra već. Rekao, sad ću ja da stanem, brate. Čim stanem, beži za auto. Pa kud koji mili moj, kaže baš. I mi stajem, ja stajem sa autom. Otvore vrata, beži, međutim, jedan policajac me juri. A moj drugi ispred mene 10 metara. Ovo me hvata ovako, samo što me nije uhvatio. I ja zovem druga mog. Milane, brate, spašavaj! I Milan stane i policajac me pusti. I pobegne. I ovaj... Sakrijem se uz neko žbunje. Stignem do kanala. I 100 puta sam upadao u te kanale. Više muka mi je dovde. A Pal Zileri na mene. Ma je rekao, šta ćeš u kanala, sedi tu u žbunji, pobego si, to je to, nemaš, sad ideš u blato. I rekao, isprljat ću opet u delu, ne mogu da ga očistiti posle 10 dana. I ja legnem tu u kanal, pošto kao što sam ti pričao, tamo pada mrak. U Holandiji, u stvari mrak je do 9 ujutro. I rekao, ajde izaći ću oko 8:30, 9, i to je to. I sedim u onom žbunju, do 8:30. I policajac, pravo mene baterijskom lampom. I opet beži, sad upadnem u taj kanal. I beži, i beži, i beži. I ovaj, vidim, skupilo se njih, 30-ak. Jure me tuda, sakrem se u neku kućicu za bicikle. I oni polako opkolili me i sužavaju krug, sužavaju, sužavaju. I stigli do kućice, čujem ih da su ispred. I sad razmišljam da me upuca budala, ne mogu da me uhvati više, i njima je do ovde došao. Ajde, rekao, da se ja javim. Jer vidim, on gleda u kućicu, održi pištolj. Rekao, tu sam, izlazim polako. Rekao, nemoj da praviš nagle pokrete. I oni kao, ajde, izlazi, ajde, izlazi. I ja kad sam izašao, oni bam, čizma na glavu i tu mi napravi mi tu neku modricu. A bio sam nervozan što su mi uhvatili, pa od te modrice što mi stišao čizmom, počeo sam da im psuje majku i sve živo. Na kraju svega toga shvatim da ništa nije slučaj. Kako mi drži čizmu na glavu, ja ga psujem majku i sve po spisku. Gledam u njega i vidim, drži ovako neki papir. Vadi papir, mali papirić, i ovako ga drži da niko ne vidi. Rekao, šta gledaš? Kaže mu ja, znaš. A kaže, gledam da li si to ti. Stvarno gledao u sliku, gledao mene, gledao u sliku, gledao mene. Ovaj, pratili su me neke 1,5 godine. Ja sam znao da me prati. Nego su čekali, mislili su da sam ja neki ubica, pa da ubijem nekog, pa da me onda uhapse, pa da me spakuju. Tu sam shvatio da je to je kraj. Čim on mene traži, gleda sliku, to sam ja. Moj drugi je pobegao. Čim su mene uhapsili, njega nisu ni tražili više. Tako da, on se tu izvuko. To je sve zastarelo. Ovo krivično delo njihovo je zastarelo. Bekstvo iz zatvora je zastarelo, nije upotrebljena sila. Niko nas čak nije ni video. Sve je to neka prošlost i neka davna priča. Kako se osjećao kad si spakovan u avion da ideš u Srbiju? Kad sam se spakuo avion, mislio sam prvo da su ovi inspektori iz Interpola, da su to neke ubice. Sad će da me dave u avion. Ili će da mi stave maramu neku, ili kesu na glavu. Međutim, sede ljudi normalno, pored mene, levo i desno. I na kraju sretnem Milicu u avion. Jedna cura iz Rotterdama, što se znamo isto 10 godina. Ide ka WC-u. Kažu, Marko, otko ti? A rekao, evo idem, digu me Interpol, rekao, idem na robiju neku od 12 godina. On gleda, ne vera cura što je priča. To se sećam samo. Pozdrav za Milicu, isto. Tako, šta te još interesuje? Kako ti je prvi dan u Zabeli izgleda? Ne daj Bože niko. To je bila 2009. I ti kad dođeš prvi dan, komandiri, imaš zgradu, piše na tabli, odeljenje za ispitivanje ličnosti. I tu treba da provedeš 28 dana. Tu te zajebava ko stigne. Samo da vidi da li si agresivan, da li se izneriraš, ili nećeš. Sad, pošto sam ja došao iz Holandije, odmah me pitaju, pušiš travu, si se drogirao. Slušaj, bre, čovječe, nit pušim travu, nit sam se drogirao, ne volim drogu, ne pijem alkohol,
Razumete? Oni ti ne veruju da si bio u Holandiji. Ne, znaju da sam bio, papiri stigli. Ja direkt iz Holandije došao. Oni znaju gdje sam bio. Evo ti kažem, pošto sam bio u Holandiji, kreću na tu foru, prvo te maltretiraju. Ako kažeš da si pušio travu ili da si narkoman, a, ugasio si. Ono te tamo zapišu. I sad, meni je bio problem kako da stignem do Pagija, do drugara. A to je četvrti paviljon. Pošto ja nisam narkoman, nisam psihički rastrojen, a u taj paviljon su sve, uglavnom, delikventi trgovina drogom, rastrojeni, piju lekove. A mene to baš briga, mogu sa svakim da sedim. I taj paviljon je moj drug. Ja hoću tamo. Sad bio je veliki problem kako da dođem tamo. Jer ja ne pripadam tu, nego pripadam u gospodu vamo, gdje su ovi, lupam drugi paviljon ili tako, u to vrijeme, znaš, gdje su bilo gospodu. I ja rekao, šta ću, kako ću, šta da radim? Ako kažeš jednu reč za ispitivanje ličnosti, ugasio si. Dobro. Kaže meni, vas pitaš, taj, sve zapisuju. Ceo dan te pitaju, nešto je zapisuju. Kreće on neka pitanja, jesi ima svađa u porodici, ja rekao, nikad u životu. Si bio mali, ma nikakve svađe, ništa. Sve je rekao i dila bila. Kako, kaže, nemoguće. Ama čovječe, rekao, slušaj, šta ti pričam. Moji roditelji se nikad nisu svađali, ali nikad probleme nisam imao, ništa negativno, ja sam super čovjek, meni je sve odlično. I na tu foru ja dobijem da biram taj paviljon i ja izaberem taj. I oni se opet krste, ovo nije normalan, gdje ideš tamo, razumiješ, i tako dalje. Tako da sam ja stigao od mog drugara koji mi je skratio robiju za par mjeseci. Zašto? Ti kad stigneš u zatvor, prvo moraš da znaš ko je ko. Imaš lažove, prevarante, poštene ljude, imaš super poštene, pametne. E sad, meni je on objasnio od čoveka do čoveka, pošto on tu već bio 3-4 godine, ko je kakav. Tako da sam skratio robio. Zašto je on? Da ne moram neko poznaje. On je tad robio paga za drogu, čini mi se i za krađe. Teške krađe. Na koliko osuđe? Ovo mnogo je odrobio. Ja mislim da ima 10 godina robije ovdje. Evo sad je već nekoliko godina na slobodi, dobro se drži. Sad radi kod mene na građevini. Eno, pocrnjeli su sunce, već su se napucali, imaju sunca, imaju fizičku aktivnost, svi su top sad. Kogod radi kod mene. Šta ti je najteže bilo na robiji? Najteže mi je bilo kako da se organizujem, da uzmemo jedne godine. Da ti stvarno kažem šta je najteže. Najteže mi je bilo kako ću jedne godine da uzmemo zlatni pehar u šahu i zlato u fudbalu. I uspjeli smo. Vodio sam ekipu šahovsku i vodili smo ekipu fudbalsku i te godine smo uzeli i šah i fudbal. Išao si u Mitrovicu i na takmičenje? Da, išli smo u Mitrovicu na takmičenje iz besede. Šta si besede? Mogu da ti izrecitujem par stvari, ali da ti objasnim o čemu se radi. Beseda je moja, se odnosi na gradnju puteva. Ja govorim vama da mi možemo sa 1000 robijaša i par hiljada ljudi da napravimo radnu akciju, malo da prokopamo sa strane puteve i da pobacamo kamenje. I da zakopamo one rupetine. Naprimjer, kad se ljudi mimoilaze, ne, ne izginu. Imaš put Kovin, Pančevo gdje je izginula. Ne bira žrtve. Da li si bogat, da li si siromaš. Skoro je izginula žena koja je direktor naše naftne neke industrije. Taj put ne bira žrtve. I sad, ja hoću da ubedim narod, to je 2018. Da krenemo da gradimo puteve. Jer ja sam u uređivačima parka nas 15. Ti ne možeš da veruješ što mi uradimo za jedan dan. Golim rukama. Mačeta, sekira, kramp. I napravimo šou. Da razmišljam, izvini, pa 1000 ljudi tek šta bi uradilo. Besplatno. Ne treba nam pare od države. Nećemo da krademo nikog iz fonda. Ništa nam ne treba. Daj nam samo krampove, radnu akciju i malo hrane. I sad zbog tog mog razmišljanja o tome i zato što svaki dan čitam u novinama neko gine u udesu i zato što znam koliko ljudi gine u Holandiji, a koliko kod nas, to je velika stvar i velika informacija, ja je imam, ja napravim besedu o tome. Znači, ovo je 2018. 3 godine ja pričam da treba da gradimo puteve. Sad je 2020. Da ne bi ginuli ljudi. I beseda ide ovako. 3 godine ja pokušavam nešto da vam kažem. 3 godine ja brbljam. Pa šta treba?
da dubim na glavi da biste me poslušali. Ili možda treba da se kreveljim pa da privučem pažnju. To ti je to, to je taj početak gde ja hoću da privučem pažnju i onda pričam. Brinem se za svoju majku, brinem se za rođake, brinem se za sve. Ginemo po tim putevima bez potrebe i tako dalje. Tako ide bez potrebe. A mogu se da se kandiduješ na nekim izborima? Kada stignem, brate, vi radim na građevini, pišem knjige. Hoću da otvorim likovnu galeriju u Beogradu, galeriju slika. Bavim se malo trgovinom isto sad, sa slikama ovim, legalnim isto, slučajno ukradem. I tako ubijam vreme, ubijam dan, radim 16 sati na dan, ako mi veraš. Koga si sve upoznao u Zabeli? Tu su bili i bivši ministri, važni ljudi, raznih režima. Bivši ministri, čekaj, ko beše od ministra, bio je onaj čovek što je odgovarao za RTS, kako se zvaš on, Milanović? Da. Dobar čovjek, bio 10 godina. Ne ulazim sad ko je kriv, šta je? Njega znam. Kertes sad. Kertes znam, Kertes je legenda čovjek. Čovjek je toliko jednostavan, toliko normalan čovjek. Radeta Markovića sam vidio, nismo se družili, ali je bio tu u krugu neki moment, nekih par meseci. Vidio sam ga ovako, isto normalan čovjek, kulturan, fin isto. Legiju iz Zvezdana Jovanovića nisi vidio? Nisam vidio, oni su zatvoreni faktički u grobnici. Njih ne može niko da vidi, oni su preko zida tamo. Alcatrazu? U Alcatrazu, da. Udaljeni smo bili 10 godina kroz zid, da ne kažem 30 metara, jedno 20 metara, ali kroz zidove. Ali se nikad nismo vidjeli, niti je moguće. Njima je zabranjeno po tom strogom režimu da se vidjeli. Ti si video i petostrukog ubicu. Ja sam video sam 95. Lazu Grudvu, ovolike šape ima ruke. On je tada odgovarao, bio istrazi za peto ubistvo. On je iz Pančeva bio. Jesi smeo u Zabeli da zaspiš? A u Zabeli nema spavanja preko dana. Od 7 do 3 popodne nema spavanja, sobe su zaključene. Noću jesi smeo da se nešto ne desi? Do 2012. nisam smeo. E, čega se je bojao? Pa bilo je bodenja, bilo je tuča, bilo je svađa mnogo. Ja sam, na primjer... Je bilo silovanja? Bilo i silovanja i svega je bilo. Mislim, kod nas u paviljonu nije bilo silovanja, jer smo mi o tome vodili računa, ali bilo vam je u silovanja je bilo po samicama, zatvoreni, i bilo je u petom paviljonu gde su ovi manijaci, ovi, što uglavnom su spojeni svi na jednom mjestu, tu je bilo između njih drljanja. Manjaci, mislim na manjake koji su odgovaraju za krivična dela, blud ili nenasilje u porodici, uglavnom što se tiče seksualnih delikata, za njih kaže da su manjaci. Ja sam, na primjer, ovo je bitna činjenica da ti kažem, ja sam volio da čitam knjige. Meni je pomogla Robija da postanem pisac. U toliko čitanja morao sam već da krenem i da pišem. Ja sam, na primjer, do 2012. čitao knjigu, ležao na krevetu, a u drugom rukom nož ispod jastuka držao. Čekaj, držiš knjigu? Knjigu čitam. Desnom rukom nož držiš? A u desnom stavim nož i držim ga ispod jastuka. Znači, ja sam to morao da radim. Zašto? Zato što sam očekivao napad od kreveta pored ili sa ulaza. Kad te vide da čitaš, hoće neko da te likvidira? Pa ne, nije se radilo o likvidaciji, radilo se o bodenju. Hoće da te ubode u ruku, posle ceo zatvor zna da je to u nubu ili u nogu. Šta mu radiš, ne možeš da ga nađeš, posle prebaci ga u tri lepe, u Niš za zatvor. A on ceo život se hvali da te ubo. E, zbog toga sam ja morao da držim taj nož. I kad čitam knjigu, jer najlakša si meta kad čitaš knjigu. A moram da je čitam, šta ću da radim? I onda oni kažu, a, dok čita knjigu, ubodi ga. E, zato sam ja držao nož i čitao knjigu. Pa je te ubao neko? Nije se nikad desilo da kucam u drugo da me neko ubao. A jesi ti neko gubao? Ja nikad nisam niko gubao. Ja sam držao taj nož i samo odbrane. Imao sam dosta nekih tuča, ali sve to bilo na pesmice. Sve to bilo nešto... S kim se tukao u Zabeli? Pa tukli smo se svakih 7 dana. Uglavnom, bitna činjenica. 2012. su došli neki novi ljudi u upravu, mnogo dobri ljudi. I krenuli su da menjaju taj sistem.
tih dva čoveka, jedan se zove Nenadović, drugi je Janko Stanišić. To su veoma inteligentni ljudi. Isti su, ne razlikuju se, ne piju alkohol, ne pale cigare, druge. Oni su žandarmerija. Oni su napravili novi poredak u Zabeli, zašto smo im mi Rubjaši zahvalni. Evo, mogu odmah to da kažem. Na primjer, oni su uzeli jednu prostu činjenicu. Pokupili svima nože. I odjednom nema bodenja. Pa naravno da nema, kad mi ne daš nož, ne mogu nikom nikom bodenja. I to su oni završili tako lagano, u roku par dana. Da odjednom dolazimo u situaciju gde nema više bodenja. Dolazimo u razno razne situacije. Naprimjer, dečko je u karantinu uzao konzervu, iseko se i iskrvario, umro. Oni su zabranili konzervu. Neće više nikad niko da se seče s konzervu. I tako dalje, u sklopu bezbednosti su oni uradili... Je bilo samoubistava, povređivanja, samo... Jeste, ej. Sad skoro se jedan dečko obesio pre nego što sam izašao. Izvini, nije skoro, bre, to je bilo 2017. Meni relativno skoro. On je ovo igro kladionicu. To ti pričam samo za moju paviljon. On je prihvatio opklade. I taj dan je prihvatio opklade za 1000 evra. I ta utakmica nije prošla. Ostao je dužan 1500 evra ljudi. Koje treba da im isplati ujutru. I on je uzeo obuko se lepo čovek i otišao je u WC. Za 1000 evra. Primer, jedna bitna činjenica da znate da uplati plata prosječnom Zabeli je 2200-300 dinara. 2500. Imaš mnogo osuđenika koji žive od te plate. Ceo mesec. Vratno se pitaš kako. Kupe kilo duvana, kupe papiriće, kupe 250 grama nesa i to razvlače ceo mesec. Hoću da ti uporedim zašto se čovjek obezio za 1000 evra. Jesi verovao da ćeš da izađeš iz zatvora? Nisam u početku. Šta si mislio? Ma mislio sam nema šanse da izađemo. Kako su to mračni, snovi, strah da ćeš tu ostaviti kost? Noću kad sanjam pričam na holandsku. Onda mi drugari stalno zajebavaju. Ponekad noću pričam nešto. Trzam se u snu. I uglavnom pričam na holandskom i to je sreća. Imaš i košmar. Da ne mogu da me razumeš šta kaže, da. Imao sam. Jel ti se vraćao film? Nisam samo ja. Cijelu noć neko kuka. Jel ti se vraćao u zatvoru film ubistva? Zbog koga si u zatvoru? Jeste, vraćao mi se film. 100 puta sam razmišljao, hiljade puta da li sam mogao da izbegnem. Onda kažem, pa da sam uradio ovako, ne bi bilo ovako. I to je hiljade puta se vraća film. Šta si mislio? Da ih ja nisam ubio, ubio bi oni mene. Tu varijantu sam razrađivao, ali bitna činjenica je, što sam rekao ovako, da nisam otvarao noćni klub, gdje bi mi bio kraj? Šta me đavo tero da otvaram noćni klub? Naprimjer, da bi nije bilo noćnog kluba, ne bi bilo ni ovoga. Ni zavrzlame. Otišao sam u Holandiju gdje je prostitucija, kurve plaćaju porez. Tamo ne možemo da se poubijamo oko kurve. Jer nema nas u priči. Ona sama radi, sama plaća porez. Ne smiješ da je takneš ovako. Bravo, dobro da si me pitao to. Jer ti znaš da je kod nas u dobu Obrenovića 1870. kurve su plaćale porez. Znaš, ne znaš? Znam, bio sam. Do majskog prevrata. Majski prevrat 1903. Jeste. Do majskog prevrata su kurve plaćale porez. Ja ne razumem, uopšte ne mogu da shvatim. Zašto to danas ne može da se uradi? Što ne pustite malo tu policiju, žandare se odmore ljudi? Pa neće oni da upadaju sad kurvama preko spratova, moraju da idu da upadaju. Dajte ženom ne plaćaju pored. 100 miliona evra godišnje će sigurno da se slije u kasu. A gde nam je turizam što će da dođu? Evo dolaze nam sad i Nemci, ja sam u Kovinu, već imam 4 Nemca su došli. Kažu, na primjer, za Kovin da je raj na zemlji. Oni su iz Beograda se preselili za Kovin. Imam Beograđanina koji je došao iz Beograda zbog gužve u saobraćaju, kaže da je raj na zemlji. Kovin je ipak 40 kusur kilometra, brzo se dolazi. A zašto mi ne bi privukli te turiste? Da legalizujemo prostituciju za početak. Ajde, ne pričamo dalje. Da ne bude sad da sam došao tu da pametujem nekome i da pravim neki novi poredak. A da li su ti dolazile prijateljice u zatvoru? Tokom tih? Nikad mi nije došla nijedna prijateljica na bračnu posetu za seks. Dolazili su mi dosta prijatelja i prijateljica u posetu. Pa je ti bilo teško?
Evo je da ti kažem, zaludi se čovjek i tako pišeš pisma nekim curama, pa se nadaš da će da dođe. Tako ubiješ 3-4 mjeseca. Onda nađeš neku drugu, pa se opet nadaš da će dođe. Onda nađeš treću koju si ubeđen dolazi. Gotovo, svadba. Ono si izgasi telefon, nema je nikde. I tako u tom jurnjavi da dođe, prođe 10 godina. Prođe vreme, eto. Potroši se vreme. Tamo se živi uglavnom od nade. Nadaš se ovo, prođe ti par dana. Pa se nadaš ovo da će prođe. Pa se nadaš da će da te pusti. Pa se nadaš da će da se sruši zatvor, da ne postoji. I tako ti prolazi vreme, u stvari u nekom nadanju. Kako su bili tebi ti prvi dani, najteži? Prvi dan, jao, dobro si me setio. Jao, kad sam ušao ono u Zabelu, prvi dan, a ovi se prave nervozni svi. Svi, policija ovi. Ulazim ja ovako, u zatvor. Ostavljam stvari. Ulazim u sobu u koju sediš jedan dan. Ako zakačiš u petak, moraš do ponedeljka da budeš tu. Ta soba ti je prva desna. Prijemna soba se zove. Prijemna soba, fazon sa 6 starih kreveta, iscepanih, imaš rešetku i nemaš upaljač. E, ja se sećam da sam došao sa 2 boksa Malbora, ušao u tu sobu, nemam upaljača. Gledam ovako, prazna soba. A ne smiješ da pitaš ništa. Rekao, gledaj koji sam baksu s 12 godina, rekao ću povedem bez upaljača ovdje, rekao nema žive duše, nema ljudi. I rekao, kako da nađem upaljač, rekao sad da upalim cigaru. I ja dođem na rešetku, a rešetkice mali, uski, uski, uski. I vidim ostoju jednog iz Kovina. Kažem, odakle si? Kaže on, iz Kovina. Super, rekao, zemo, daj mi brzo upaljač. A ostaje ovako, gleda, spusti slušalicu, pošto imaju govornici, pobeše. Ja rekao, šta je ovo, gdje sam došao, ovo je straha, ne smijem da upaljač, pobeže. Prolazi neki čačanin posle pola sata. I ja rekao, pšt, daj upaljač. Kaže on, brate, aj sad ću samo da odem do kuhinje. Sada će scena, izlazi policajac. Rekao, ej, prijatelju, daj upaljač. Rekao, kako upalja sunce, ti žarko jebe, ne mogu ti upadnem tamo. Pa ću ti dam ja upaljač. Jebo te, ja gledam. Strašno, rekao, morat ću, rekao ovdje, kosti ću da ostavim. Sljedeća scena. Oni mene prebacuju gore. E sad gore ima 50 ljudi. To je prijemno. Karantin se zove, karantin. Ko je bio, znam šta je karantin. E sad ja upadam u karantin, kršilom, drvenarija neka. Rekao, dobro, barem ima ljudi, imam s kim da pričam. Opet ja ne znam da neću tu da ostanem 12 godina, nego tek posle idem po paviljonu. Vam pojma gdje sam došao. Prođi karantin, podelem u te paviljone, raspitam se ja polako dan za danom u čemu se tu radi. Ulazim u paviljon, sve ovako stolovi i pregradne vitrine drvene. Ja mislio pogon za šivenje, nešto. Stolovi ti izgledaju kao mašine za šivenje, tako. I kad dođeš sa onim torbama, ne smiješ ništa da pitaš, ne smiješ ništa da kažeš. U stvari malo je to i zajebancija za nove, da se smira. Ali neko to ne ukapira pa bude problem. Ja rekao, šta je ovo, rekao, mašine za šivenje. Gdje sam došao opet, rekao, pa neću valjda da šijem. Nikad sam nikad šio u životu. Kada u stvari to uopšte nisu mašine za šivenje. I nisam ja jedini koji je mislio da su mašine za šivenje. Kod god je došao, mislio je da su to mašine za šivenje. U stvari, to su stolovi pregrađeni sa drvenim kutijama da bi se razdvajali jedni od drugih. Da imamo bare malo privatnosti. Ono, koliko toliko. Pola kvadrata. Kakve si sudbine upoznao u Zaberu? Sudbine? Bio je jedan Sava, Rom. Kad sam došao, Sava se zvao Savica. Ovako mali čovjek. I ja sam njega učio da piše. Učio sam ga i engleski oči i srpski. Međutim, on je čitao one knjige Kum Mario Puzo i odgovarao za ubistvo. Ubio nekog čoveka sa sabljom, proboga. Dobio je 13,5 godina. Ja sam ga zatekao na 8 godina. Učio sam ga da piše engleski i naš jezik. I on se ložio na te knjige, to Čast, to Mario Puzo, Kum, Don Vito Corleone. I on nakon 6 mjeseci, na 8,5 godine, izađe u polo otvoreno. I ode, ja mu kažem, slušaj Savice, ako napraviš sranje, nemoj mi se vraćaš uopšte za sto. Tamo nema da se sedi, ako nemaš sto, sediš na patosu ili na hodniku.
Ako nemoj napraviš sranje, sad će amnestija, uskoro, imaš vremena da živiš, imaš decu, imaš ženu. Prošlo mjesec i po dana, on se vraća, napravio sranje, nije se vratio, uhapsili ga, vrati se. I ja neću da ga primim za sto. Savice, znaš kako smo se dogovorili. Ne možeš da sediš sam. Rekao sam ti lepo, nemoj da napraviš sranje. I on seo siroma tamo, se peše s nekih ludaka, jer on nije bio takav. Seo s nekim što piju lekove, nije takav. I posle nekoliko dana se obesio. Ja hoću da se pojedem što ga nisam pustio, da sam znao da će se obesio. Nikad mu ne bi rekao da ne sedi sa mnom za stol. On se obesio, kad je izašao napolje, on je vidio jad i bedu, žena mu i petoro dece, nemaju šta da jedu. I on ne može da im pomogne. I kuća seća se da je pričao da je zemlja dole. Nema ni patos. I imao je problema s tom ženom, verovatno navika, žena je navikla i deca da nije tu. On si sad došao sa nekim novim pravilima. Čito je Marija Puza, čito sad ono će da pravi neka svoja pravila i novi poredak u svojoj kući, a oni to verovatno nisu hteli da prihvate, žena i deca. I on se s tom mukom vratio u zatvor gde ga ja ne primam za sto i obesio se čovjek. E, njega mi je žao, njega se setim, ovaj ponekad noću se setim njega. Kao da sam ga ja ubio, tako se osjećam. Imam krivicu zbog tog čoveka. Grize me savest zbog njega. Je ti neko u zatvoru pretio, je htio neko da te likvidira? Pa pretili mi dosta puta. Nekoliko puta. Šta su ti? Zašto? Pa na primjer imamo mi zajebanci u zatvoru. Alo druže, bit ćeš ubiven, bit ćeš roknut. I sad, ako ja kažem nekom, bit ćeš roknut. Ili moj drug Tešić Miloš. To je sasvim druga priča. Odgovoran za ubistvo. Ako se ti šališ, kažem baš, teške brate, reko, nemoj da se šališ s ljudima, oni stvarno misleće da ih ubijemo. A u stvari to je šala. Zna. Kad te neko smara, kad ti mnogo pita, priča, ajde beži bre, bit ćeš roknut. Razumeš? On kaže, razum. Uglavnom, ja sam bio roknut i pretnje su bile uglavnom na tom nivou. Znači, pretili su mu neki ljudi koji nema nikakav razlog da mu ubiju. U stvari, oni nisu nikad ni hteli da mu ubiju, nego su hteli da ispadnu važni na licu mesta da bi zaradili neke cigare ili da bi profitirali na jedan i na drugi način. Uglavnom su sutra dolazili, grlili se sa mnom i zdravili. Tako da ja nisam imao s te strane nekih većih problema. Izbjegavao sam probleme, čitao sam mnogo knjige. Naprimjer, ja sam znao da čitam 10 sati knjigu. Majka mi je obavezno uzimala iz biblioteke 5 knjiga nedeljno. To može da se proveri u Kovinskoj biblioteci. Da si čitao neku knjigu, a da nisi držao pivo? Ja nisam vratio knjige, sad sam se setio. Vratit ću vam knjige u Kovinskoj biblioteci uskoro. Da si čitao neku knjigu, a nisi držao? Od 2012. nikad više nisam držao nož, ništa, nikako oruđe. Jer je situacija sad bila bezbednija i bezbedna. Smelo si da se čitaju knjige? Smelo si da čitaš knjige bez noža. Mogu si ovako da čitaš dve ruke. Od 2012. kažem opet, kad su došli neki novi ljudi, neka nova uprava. Govori se da su na čelu sa upravnikom Novakovićem. Zatvori najveći univerziteti, da su to fabrike kriminalaca. Da svi ti kriminalci i ubice postanu svetski kriminalci kad izađu. E pa to je lepo, to vidiš, dobro što si pokrenuo, što si to rekao. Sve je to lako reći. Oni postanu opet kriminalci, tu nema leka, to je lako reći. Daj da vidimo šta možemo da uradimo po tom pitanju. Zašto sam ja hteo da se obesim? Zato što svi gledaju telefon. Niko neće da mi pridoda malo pažnje, mrvicu. Daj da tim ljudima što će da izuče zanat u Zabeli, što će da postanu svetski kriminalci, daj da im pridodamo malo pažnje. Možda će oni da prihvati tu našu pažnju. Evo ja mogu da garantujem za 1000 robijaša da ih vodim da gradimo put sa krampovima. Idem ja s njim. Ja garantujem 1000 ljudi niko neće da pobegne. Evo ja garantujem. Ne možemo, sad je korona, pa ne može da se izlazi iz poluotvora. Evo kad prođe korona da napravimo neku radnu akciju. Onda ima tu raznih stvari. Naprimjer, robijaš kad izađe sa 1000 dinara, on nema ni roda ni poroda. Njega pola ljudi nemaju majku, kamo li oca. Pola robijaš. Šta možemo mi da očekujemo šeta po Beogradu? Kad bi se malo organizovali da te ljude usmerimo, da ih malo prihvatimo, ne treba nam mnogo, malo nam treba. Da oni vide samo da se neko brine za njih. Kao što to radi upravo u Zabeli, organizuju sad razna takmičenja, organizuju ovo.
Ipak kad ja idem na takmiče, ja se osjećam da sam neko i nešto. Ja se spremam, pa pobedim, ne pobedim. Onda kažem, ja bi ga, neko se brine za mene, neću sad da napravim ovo, bio sam tamo na takmičenju. Poslije će da kažu, evo ga, Robijaš opet napravio sranje. Ako me shvataš šta hoću da ti kažem.